Čeki, vreme za naših 5 minuta da napravim jedan predah. Jolik, jedva sam čekala, sreda mi je uvek najgora kad dođemo do sredine nedelje. Jedva čekam petak, a sreda mi je ni tamo, ni vamo. Mislim da je idealno vreme, pa 10:20, da popijemo dobru biznis kafu u Vili Emilija. I to biznis kafu. Pa mislim da je to prava stvar, zato smo i došli ovdje, samo da čekamo dečko da nas usluži, da vidimo šta to ima u toj ponudi. Izvini, dečko! Eto je to. Dobar dan, izvolite. Zdravo. Dobar dan. Reci nam, šta je to biznis kafa? Šta je to u ponudi na ovom? Biznis kafa, espresso, espresso sa mlekom i sa dodatkom kiflice domaće. Da li je to nešto povoljnije u odnosu na sredinu? Jeste, u ranim jutarnjim časovima do 11 sati. Espresso je 150 dinara, espresso sa mlekom 160. Super, ja ću jedan espresso sa mlekom. Ja ću jedan bez mleka. Bez mleka. To je to, hvala puno. Stiže odmah. Espresso je jedan od najomiljenijih kafenih napitaka na svetu, koji svojim jedinstvenim spojem mlijeka i pene osvaja srca ljubitelja kafe. Sa svojim bogatim, kremastim slojevima i upečatljivom prezentacijom, predstavlja klasičan izbor u kafićima i domovima širom planete. Odnedavno u Vili Emilija u periodu od 8 do 11 časova možete probati njihovu biznis kafu i domaću kiflicu za samo 150 dinara. A mnogi od nas najviše vole jutro da provedu u ispijanju dobre espresso kafe. Miris kafe čini posebnim svaki naš jutarnji ritual. On je važan i neizostavan deo sa kojim zapravo sva magija počinje. Taj miris je toliko specifičan i nesumljivo daje tu prvu dozu motivacije da se suočimo sa svime što dan nosi. Čak i ljudi koji ne vole ukus kafe uživaju njenom mirisu i on je dovoljan da nas razbudi ujutru. Ukoliko ste jedan od onih koji svoje jutro ili dan ne mogu da zamisle drugačijim početkom, onda vam mi toplo preporučujemo da prošetate do najlepše vile u Vrnjačkoj banji, Vile Emilija, i probate najbolji espresso u gradu.